Pozdrav ljudi, našao sam se s kupcima za Škodu ovdje. Da li ćemo prodati, evo ovdje kupci. Sad će da je pogledaju pa ćemo da vidimo da li ćemo je prodati. Pozdrav ljudi, evo oni su došli sad kupci, pogledali Škodu, provozali, auto im odgovara. Sad sledi cenkanje, naša braća Romi, tako da vidjet ćemo sad na koliko će otići. Evo. Ja sam rekao 500, šta si ti rekao ljubite brat? 440. Nemoj ljubite brat, 480. 440 dižu. Nemoj ljubite brat, 450. 440. Aj, pozdrav u zdravlje, sa srećom. U zdravlje. Ljudi, ode Škoda na 440 eura, tako da šta da vam kažem. Vidjet ćemo sljedeći auto kako će biti. Pozdrav. Ode Škoda ljudi, mala zarada, ali dobro, bit će bolje na drugi auto. Tako da, kupci zadovoljni, Škoda prodata. To je to ljudi. Ode Škoda.